Letnji bioskopi na otvorenom sve su popularniji način da se filmovi dožive na drugačiji, spektakularan način. Gledanje filma više nije rezervisano samo za hladne kišne večeri, jer sve više ljudi bira projekcije pod vedrim nebom, u prelepim ambijentima parkova ili igrališta, pa čak i trgova. Uglavnom radim letnje bioskope, dečju nedelju i po neke filmove tokom godine po pozivu. Leti najviše, leti imam po nekoliko desetina projekcija u više gradova ovdje u okolini. U Novom Kneževcu mi je bio prvi bioskop. Znači, ovdje sam krenuo sa igranjem filmova 15. marta 1998. godine u starom bioskopu. I igrao je na otvaranju film Zlatno oko, James Bond. Bioskop na otvorenom izazvao je veliko interesovanje građana Novog Kneževca. U organizaciji biblioteke Branislav Nušić i lokalne samouprave, deca, njihovi roditelji, a takođe i babe i dede, uživali su u besplatnim filmskim projekcijama pod vedrim nebom u hladu Novokneževačkog parka. Večera se nalazimo na košarkaškom terenu radi projekcije filma na otvorenom, tačnije crtanog filma. Ovo je već drugi crtani film u nizu. Planiramo još 2 projekcije, naravno u saradnji Narodne biblioteke i lokalne samouprave. Evo, kao što vidite, veliki broj građana se odazvao ovom divnom poduhvatu i nadamo se da ćemo ovako i nastaviti. I da ćemo nastaviti ovo da praktikujemo i tokom sledećeg leta. Sve što organizuje letnji bioskop uglavnom plati ili lokalna uprava ili Dom kulture, biblioteka, već ko turistička organizacija, ili imaju potrebu i jako je posećeno. Gde god idem, Novi Bečej sinoć, sutra uče u Kikini, to bude po 300 gledalaca kad je neki dobar film. I ima manjih mesta gde bude mnogo manje, kad igra na primjer u svom Bočaru, ja sam iz Bočara inače. Malo mesto, ali imamo takođe i tu bioskop. Odziv dece je fantastičan, čak mnogo više nego prošle nedelje, što mi je veoma drago i nadam se da ćemo iz nedelje u nedelju imati sve veći broj dece. To nam je i cilj. Tradicija bioskopske projekcije pod nebom traje koliko i sam film. Prve projekcije su održane već krajem 19. veka kada su putujući bioskopi bili senzacija na vašarima, trgovima, krovovima zgrada i kafanama. Organizator najavljuje još niz manifestacija u toku letnjih dana. Sutrašnju promociju SUP daski, naravno u saradnji sa kajakaškim klubom Obilić, i 1. avgusta je lagani tiski spust, 17. lagani tiski spust, sa kojim počinje Igre bez granica od 10 do 12 časova. Pozivamo sve najmlađe učesnike da nam se pridruže ispod mosta. Dolaze nam treneri, dolaze nam animatori, biće takmičenje, znači Igre bez granica, gde će se takmičiti i pobediti najbolji. Toku avgusta imat ćemo 2 vesela petka, 16. i 21. avgusta doći će nam mađioničari, imat ćemo jednu dečiju predstavu i 2 dečije radionice. Pozivamo sve naše građane, sugrađane, svako dete da dođe da nam se pridruži u centru u Novom Kneževcu.